samo za tebe. Znaš da nikada nisam volio duge priče, duge govore i preduga objašnjenja. Upravo zato mislim da je ostalo mnogo toga nedorečenog između nas. Mnogo toga je skriveno, duboko u meni. I valjda napokon prestaje biti tajna. Kao da je vrijeme da ti konačno priznam kakvu ulogu imaš u ovome filmu. Filmu koji predstavlja moj život. Kada sam te prvi put vidio, znao sam da ću te gledati i sutra. Preko sutra. Čak i za uvijek. Jer, kada sretneš čovjeka, ti odmah znaš da li je tvoja sudbina. Samo nisi siguran da li je suđen da ga imaš ili da patiš za njim. To je već lutrija. A ja hoću da te imam. Hoću da odemo negdje daleko. Da zaboravimo na probleme. Brige. Da zaboravimo na sve što je iza nas. Nekako. Malo mi je dosta drugih ljudi. Dosta mi je tuđih riječi. Svi mi pričaju svoje priče. A ja bih najradije da živimo našu. Zar ima išta ljepše od toga? Ne, nema. Između ostalog, kupio sam ti prste. Nije vrtoglavo skupa li od srca. Ako nikada ne bude imao priliku da ga stavim na tvoju ruku, nijekom slučaju nemoj biti tužna. U mojoj misli